Природа све што је знала, најлепше види, те је ткала. Сунче у пређу, крошње бора, боје дракуја. Čovjeku tvome, što s tobom živi, u trenutku svakom da ti se divi, tu razgoš je dana, Dalmacijo, kobli srce. Čujemo i Vinku, pričamo cijelu večer o njoj. Vinka Garbin, pozdravite je velikim pljeskom. Vinka, dođi. Dobro večer. Dragi tako, nema svako dite svoju knjigu. Zapravo, ritko koje ima. Sad sam jako ponosna na to. Za par godin sigurno ću biti ljuta na te kapas, jer će svi znat kad mi je ispapan mi zub i kad sam operirala angine. A onda opet za par godin sve će me proći i znaću da ova knjiga nije samo o meni, Vinki, nego o svakoj maloj curici koju tata najviše voli. Kašta i voli svoje malo misto. Toliko da ne stane u 2-3 riči, nego u cijelu knjigu. Zato ti, dragi tata, hvala, a i vama, dragi ljudi, hvala što ste došli vidjeti večeras i što vam je drago radi njega. Jer on je koji put veće dite nego ja, a zato je najveći tata. Bravo, Vinka. Evo, ovim riječima i zatvorit ćemo službeno dio programa. Naravno, pozivamo vas sve da postanete na
na malom druženju uz stanice i osniženje koje je Filko pripremio za sve vas. Još jednom čestitajmo našem Filku Garvinu na ovoj, na izdavanju njegove prve knjige. A do iduće promocije...